Pozdrav svima koje prate Triangl, nalazimo se u Subotici, sa nama je Nemanja Uverić. Nemanja, dobrodošao u Triangl. Ćao, ćao. Tebe očekuje povratnički meč na predstojećem SBC-u, radit ćeš meč protiv nezgodnog protivnika iz Brazila, Johnnya Carlosa. Kaži mi prvo, kako se osjećaš pred povratak i šta očekuješ od samog meča? Pa ništa, pozdrav svim gledalcima i pozdrav tebi. Hvala. Pa, osjećam se super, skinuo sam onako finu kilažu, treba da ode još 10 kila dole, ali to ćemo lako odraditi pred meč. Treniram super, u Family Fight timu sam u Novom Sadu, neke delove radim tu u Subotici, tako da odlično sve ide, sve ide kako treba. Tako da, bit će za sedmi sve spremno. Šta znaš o svom protivniku i šta očekuješ od meča? Pa, bit će dobra borba, to je sigurno. Znam da je dobar udarač, dole, tu i tamo. Biće stojka i to je to. Sličan stil borbe imati. Biće za publiku baš dobra borba. A ti se nisi borio, ako se ne varam, od 2015. godine? Pa, skoro 4 godine, da. Šta te nateralo da se vratiš? Pa svaki put kad pogledam mečeve neke tu od mojih kolega ili kad pogledam UFC, uvek ono, ajde, vrati se. I dobio sam neku ponudu tu nekih ljudi iz Subotice, iz Novog Sada i je rekao, može, tamo malo da otrem kilažu i malo da vidim kakav je, da vidim da li je ostalo toga u meni. A i taman u tvom rodnom gradu privezba, po prvi put, jel tako? Tako je, nije u Subotici, do sad ništa bilo ovako ozbiljno, bilo je nekih par mečeva, ali ovo je baš ozbiljno i hteo sam Subotici, ajde da kažem, da poklonimo nešto ovako što je baš ozbiljno, tako da nadam se da će Subotica znati to da ceni. I mi se nadamo. Ti si bio si veliki potencijal, mnogi te pamte po učešću u prvom MMA reality show Put ka vatrenom ringu. Tu si došao do finala gde si izgubio od Bojana Veličkovića. Kaži mi, tvoja karijera, mnogi su očekivali više od tebe. Šta se tu desilo? Zašto si se tako rano povukao? E, pa vidi, ja sam dobio ponudu da idem s Velim u Ameriku. Ali sam trebao da snosim troškove sve sam, to je koštalo tada lupan, 3-4-5 hiljada evra, više se ne sjećam. I u tom trenutku nisam imao ljude koje sad imam, koje bi mogli da mi to pomognu i nisam otišao. Da sam otišao, verovatno bi bilo nešto drugo. Vratio sam se, nastavio malo da boksujem MMA i nažalost ovo je Srbija, to je to. Nema, pogotovo u tom vremenu kad si ti radio nije bilo ni toko ni sponzora, ni novca, ni interesovanja. Tako ja sam sad, jednom danu sam se javio za suplementaciju, lupan ti, Guru Spada i Supplement Store, čovjek se oduševio, hvala ti što si me zvao, ja sam isto se oduševio, nisam mogao da verujem da čovjek, za jednu sekundu smo se sve dogovorili. Kako to sad ide? Da, ili isto sam našao, Voda mi je sponsor, za sekundu sam, znači, sve, skoro pa sve pokrio. To je tada bilo nemoguće. Ja sada putujem za Novi Sad 3-4 puta nedeljno. Ono, stvarno, jako puno to košta, tako da dobio sam umeđu vremenu 2 dece, ženio sam sve, hvala, tako da... Ko zna zašto je to dobro na kraju? Pa to, ne može u Srbiji, nažalost, da se profitira od ovoga, mada ne da se profitira, samo da ne budeš u minusu, ali to je to, vidjet ćemo šta će biti dalje posle ovog meča. Možda i nastaviš s ovim? Pa, vidjet ćemo kako se budemo osjećati u kavezu, ako bude sve kako treba, odradili bi još neki meč, što da ne. Kaži mi, kako vidiš razvoj MMA u Srbiji u poslednjih par godina i u regionu generalno? Pa, u regionu mi se više sviđa nego što u Srbiji. Ima u Srbiji tako nekih par mali propusta i neke stvari koje se dešavaju koje mi se ne sviđaju. Naprimjer, ova stvar koja već sada mi radimo mi se sviđa, ali neke stvari koje neke organizacije ne. U regionu fantastično, to je stvarno i što se tiče i u Hrvatskoj i Soldić i kako se zove i Duško Todorović što će i Ilke, stvarno je, to je na nekom nivou sad već ozbiljno. Šta misliš, tvoja generacija, da ste imali ove uslove ko što imaju danas ovi momci, da li bi mogli daleko više da dogovete? Pa siguran sam, da. Siguran sam, tako da vidjet ću. Pa tu smo još mi, nismo se... Niste još da bacili, niste još da stavak Bože. Veli je tu, eto, bio u PFL-u, ja sad ne znam da li ispoje, ali nije. Da, ispoje. Biće tu, što da ne, eto, Stošić je, on je isto tu moja generacija, tako da... Biće tu dobri boraca još. Da li imaš kontakt sa nekim iz reality showa Put ka vatrenom ringu? Pa s Velijem se čujem, sad su se baš čuli, možda će mi pomoći malo oko priprema, nešto je bio na putu, pa ovo. Tako da, pošto sam u Novom Sadu rekao da će doći da mi pomogne,
S ovim ostalima, ne znam. Okej, okay, svi smo ostali u dobrim odnosima. Eto koliko MMA spaja ljude, ti Veli ste vadili meč, bukvalno meč karijere jedan protiv drugog, za put u Ameriku tada. I evo sad ste ono prijatelji, jest. Pomažete se. Jeste, baš ovaj, mi drago mi zbog njega da je otišao i sve. Možda je moglo malo bolje da prođe po njega, ali ovaj meč odradio odlično. Ja sam siguran da nije izgubio sve tri runde, da je čak možda i pobedio, ali ajde. Da, ajde, bilo je gusto. Kaži mi za kraj, šta očekuješ od subotičke publike na SBC-u? Pa stvarno dosta ljudi me sad malo i piše i u ulici kad me sretno je gde su karte, gde ima skupe. Vidjet ću, mislim da bi trebalo da se napuni hala, da bude stvarno. Kaži mi, gde ćeš održavati u Subotici? U hali sportova. Aha. Bić hala je stvarno i velika i klimatizowana i sve. Mislim da bi to trebalo da bude baš jedan dobar event i produkcija odlična i momci iz SBC-a kažu da će možda ovo biti najbolji event koji su do sad pratili. Biće i uživo prenosi na jednoj nacionalnoj televiziji, biće i live stream, biće i stvarno je... Svaka čast, baš se potrebno odrije. Baš će da bude i hvala momcima iz Family Fight teama i iz organizacije i stvarno su potrudili meni da olakšaju meni da pomognu, tako da... I za kraj pitanje, koji su ti planovi za budućnost posle ovog meča, šta očekuješ? Pa kažem, ništa još ne znam, znači kada izađem iz kaveza, ako bude pobeda, 100% nastavljam. Da, dobro. Ja idem na pobedu, ali ako bude pobeda, sigurno ću raditi još koji meč. A ako ne bude, ja nikada nisam se borio, tako da ako izgubim, da je to sad smak sveta, to je normalna stvar u ovom sportu. Sastavni deo. Normalno. Gubio sam i pobeđivao mečeve, tako da mislim da... Ako bude sve kako treba, da ćemo možda nastaviti. Nemanja, hvala ti po novom intervju. Hvala, želimo ti da se vratiš na najbolji mogući način pobjedom i da te gledamo i dalje u oktagonu. Hvala. Sponski pozdrav.